Ona je došla neraspoložena u naš studio, nije uspjela fotografija sa Milošem Bikovićem. Ja se ne znam kako ćemo mi nastaviti ovaj razgovor. Ona šta, idem ja. Ide ona, Tamara Todevska. 20 godina, draga Tamara, mi tebe slušamo ovako aktivno. Sada ćemo, dobro, Ćao. Ti mene došla. Imaš veliki pozdrav od moje mame. Sad sam htio odmah na početku da pozdravim gospođa majku koja je nas redovno. Gospođa majka nas gleda, a i sestra naravno, a i Ćale. Sa sestrom ne razgovaram tvojom. Što? To nešto, ne, bo, tako mi je ovaj. Da, budila me u 8 jutra. U 8. Kažem, što me tako rano budiš? Kaže, ustani, neću da budeš kao žaba na televiziji. Da li je uvek tako bilo? Ovaj? Uvek. Čestitam ti, draga Tamara, na ovoj Nijagari koju mi pevušimo, pa evo tokom ovog celog jutra, ali od kada je izašla. Da, stvarno. I super je ritam i odlična je pesma. E, drago mi je, hvala puno. Baš sam čekala kad će dođe taj trenutak da uradim pesmu i na srpskom posle toliko godina. Da, pevala sam sa Marijanom i Rosanom. To su bile dve sestre koje su jako bile popularne. I pesmu koju smo pevali u stvari je bila o raspadu Jugoslavije. Kao, kako je bilo, ludi sme, mora da zbrišeme se, kao nemojte biti ludi da izbrišemo sve. I onda se raspala Jugoslavija posle tog festivala i zabranili su pesmu. Nikada je više nisu puštali na nijednom radiju. Što nisam ovaj... Eto, da, ali to je bilo davne, 91. Ja sam imala 6 godina, pokupili su me iz jednog horića gde sam pevala, ono, došli su, treba nam talentovana pevačica, mala. Ma, i tako. 97. Sad to imamo snimak, luda igra. A to je sa Tijanom, gde sam ja... Kakav snimak imate o to? Sad ćemo da vidimo, pronašli smo ovaj snimak, Skopski festival. Ja sam tu sa polomljenom nogom. Tako je, skijanje beše bilo. Nije skijanje, nego klizanje. Klizanje? Da, a Tijana tu ima 40 temperature i bronhopneumoniju. Tu smo bolnica na kraju grada. Bolnica na kraju grada, ne zna se... Da, a i Ćale nam svira u orkestru. Da, Tijan ovde ne zna da se nalazi. Pogledaj, vidi Vuk. Vuk isto, Tijanin Vuk, identičan. Da, da, da. I evo sada se stvor pojavio. Sada ćemo, 97. godina. 97. pa koliko imam tu? 12 godina. 12 godina, da ti si... 85. Jel imam 12? 12 godina. Zato je meni ta tvoja matematika od 20 godina, može to znaš, ako si djela bude bombastičnija, brojka mogla bude mnogo veća. Puno više, da. Dobro, pa evo, vidi ti taj stvar. Kratko ošišane obe. Pa obe ošišane, ja sam bila u gipsu 3 meseca, mislim. Ja sam bila u bolnici, to je bilo jezivo, taj prelom. Aj, nećemo o tome sad. Nemojmo o prelomima. Ajmo o lepim stvarima. I sad, šta ti je najlepše kad se osvrneš tih 20 godina i ajde ako je ta početna tačka 1003? Kad se osvrnem, šta mi je vrhunac? Pa ne znam da je Eurovizija, ali šta ti je najlepše? Pa Eurovizija je. Pa to mi je najlepše. To je najlepše. To je bilo nekako, znaš kako, kruna svega toga što se do tada dešavalo. Svi ti festivali, sve te pesme, sve te greške u životu koje sam napravila, sve je dovelo do toga da ta Eurovizija bude savršenstvo bez mane i da se te kockice nekako tako poklope, da sve bude kako treba, od pesme do tima, izvedbe. Izvedbe, da. Izvedbe, okej. Još se borim uvek sa padežima. Borim si ja uvijek. Boriš si ti. Tako da, eto, neka to bude najlepši trenutak. Sedmo mesto. I moram isto tako da kažem da je moj drag jako isto trenutak u karijeri, moj veliki koncert u Skoplju 2015. u areni Boris Trajkovski, koja je bila krcata i puna i eto, to mogu da... Da ja istaknem, jesu tako kažem. Znači 2015. 2019. na 4 godine. Znači sad je vreme za novi trenutak 2023. Ako idemo to matematikom. Pa ja, može i 2024. Može i 2024. Proud 7. mesto. 4 puta si na evrovizijskoj sceni bila do sada, ako ja dobro računam. 4 jeste, da. 2 puta kao lead vokal, 2 puta kao back vokal, da. Jedne godine i sa Tošetom sam bila 2004. u Istanbulu, 2008. u Beogradu. Kad smo bili, kad je Tijana bila, kad se bavila sve vreme oko mene, mislim, ta meni Eurovizija je bila kao Beovizija, u stvari, pošto sam bila u Beogradu. Onda 2014. Kopenhagen sa Tijanom i 2019. Tel Aviv sa Proud.
Beše za pravdu jedna interesantna priča za glasanje, je li tako beše? Pa da, Belorusija nas je zeznula, čitali su glasove obrnuto. Znači, nama su dali jedan poen, a trebali su da nam daju 12. I onda se tu malo nešto izmešalo. Mi smo na kraju stvari bili prvi po glasovima žirija, a tamo smo bili drugi. I to zadovoljstvo su nam malo oduzeli. Ali to se... A kladila sam se sa jednim drugom, pre nego što sam krenula za Tel Aviv, kladili smo se i rekla sam mu, kaže, nemoj ništa da očekuješ, kao mi smo mala zemlja. Kao ne verujemo da može bilo šta, a ja sam toliko bila ubeđena i toliko sam verovala u tu pesmu što sam rekla. To je čak u jednom momentu, ja mislim da ćemo Ivane mi biti sedmi. I još na kraju... Stvarno ispada da smo sedmi. Čućemo se kasnije za ovu godišnju Euroviziju. Bila si nedavno u Londonu na jednoj od evrovizijskih žurki. Da, pre dva dana sam se vratila. I kažu, ko uđe u tu ludnicu Eurovizije, onda ga fanovi ne puštaju do dalje. To su seriozni fanovi. To je stvarno jedna jaka ekipa. London, to mi je drugi put u Londonu. Na tim evrovizijskim, pred evrovizijskim žurkama. Bilo je super. Bilo je dosta, njih 30 izvođača. Da, baš vole Euroviziju. Da li ti je isključena mogućnost neke nove Eurovizije? Pa nije. Nije? Nije. Šta kažem? Ja bi i za Srbiju. Što da ne? Što da ne? Za Makedonija, ali ja bi i za Srbiju. Što da? Što? Pa eto, već sledeće godine PZE. Ne znam koje su tačno pravila. Mi vratimo na tu Nijagaru. Kaže naslov na našem portalu. Pesma snage za sve koji su u životu bili ranjeni i razočarani. Tako je. Da li su prepoznali, a jesu, boga mi, slušalci, tu poruku? Pa, pretpostavljam da da, jer je to nacrtano, kako je otpevano i rečeno. To je za sve nepravedno etiketirane koji su uspeli da izađu iz tog kaveza, pod navodima, kako se kaže. I to je dokaz da, eto, da kad nešto voliš i kad nešto jako želiš, da možeš sve da postigneš i da uradiš. Tako da, eto, to je za sve njih. E se, za sve njih, ja za kraj. Rušiš rekord i pokaži im kako treba. Koliko je ovo dobra stvar, a koliko je ona posebna. Repeat, predobra, ne znam. Kade greši Tamara, do svega trebaše najmlađe na Balkan od... Najmalce. Malce, izvinjavam se. Da je zvedestina se ovaj glas... Da je zvezdetina. I talent, bravo. Dobar si, danlo. Eto me u Skoplje stižemo. Hvala ti, najlepše, ulepšala si mi jutro. Jedva čekam sa sledećom pesmom da te čujemo i vidimo. I tek ćeš nam pričaš kako obeležavaš 20 godina karijere. Hoću prvo da svi naučimo ovu Nijagaru ovog jutra. Hvala ti, najlepše. I reći će nam Tamara Devska tokom sledećeg gostovanja i šta jede i pije, pa je ista, boga mi je, od ovih 20 poslednjih 10 godina. To može tajna gospođi mami. Geni.